Vesiću, daću ti sad, evo, dotakli su sve pesme, pošto se bavio i glumom, to znamo, u mladosti i to vrlo uspešno. Ja ću ti dati tekst. Po sad uspešno. Pa dobro, za to vreme sad pronašao si drugu strast. To ceci na Beograd. Kako bi ti, kao, eto, možda glumački, izneo ovu pesmu koju sam ti dao? Je to Loko Loko? Jeste, naravno. Šta si mislila drugo? Pa nemoj, kako je to ovaj Amerikanac, a kako bi to Vesić... Pa sada pevam ne mogu. Ne, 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 baš ali kao... Dobro, ali mogu da recitam. Da, recitator. Dobro. Takmičenje u besedni pa... Ušte li pesnicu ili recitaciju? Imitaciju ili recitaciju? Da. One su mlađe. Pesme ili recitaciju? Ne, audicije. Se svećate i da... Ako ne, pesme. Znate za audiciju? A ipak pesme. Da, da, pa oni znaju. Ako ne. Ja sam mišljala da vi ne znate za to. Šiš! Sedi, ja volim da pevam, ali ne znam. Tako da pevam samo posle 12 u kafanju. Ja, dimo, kako je kao recitacija? Ne, dao mi čovjek beli luk. Da, ja sam mislio da neka. Čovjek mi dao beli luk. Pa, da. Nemoj da se ljutiš, hrabrost skupi. Jedna cura kao ja ne traži obećanja, ne skidaš taj pogled ti sa mene, lako sam ušla ja u tvoje vene. Opa, bravo. A refren nije baš da reci to. Ali probaj. Ramba bam bam, ja slatka sam i fina, a ti si sam, sam, sam. Ja znam, ali to ti nije za recitaciju. Refren je za pevanje. Pa dobro, jeste, bravo. Ipak je za pesmu. Ramba bam, ja slatka sam i fina, loko, loko. Ramba bam bam, ja slatka sam i fina. Ali ono sa čokom oko je bolje. Jeste. Hu, hu, huriki. Hu, hu, hu. To je kao tri sove. Zajedno, hurikane. To je bio dobar fazon.